pre svega kukuruz je u dobrom stanju, skoro na svim parcelama u Pirotskom okrugu. Evo ovde u ataru sela Izvor, iza mene je jedna parcela sa odličnim kukuruzom. Očekuje se berba sredinom septembra, krajem septembra. Što se tiče, imamo i trenutno, počelo je spremanje u stvari silaže i tako su prve parcele pale pod kombajnom, silažnim kombajnom u cilju spravljanja silaže. Očekuju se dobri prinosi, pristojni za ovaj, za ovo i okrug, za ovu godinu zapravo, ovu godinu 2018. pokazat će se da je ipak dobra za kukuruz, što smo i najavljivali negde isto tamo u julu. Početak nije bio obećavajući, ali usled čestih padavina i kiša koje su usledili u toku jula meseca, kukuruz je u odličnom stanju. Ne možemo da nadoknadimo, to smo i pre rekli, ono koje nije nikao. Loše nicanje je posledica suše koja je vladala u toku setve, april-maj, dok imamo u julu velike padavine, što je dobro opet uticalo i izvuklo kukuruz do neke mere da imamo pristojne prinose u ovom, uopšte u Srbiji, ne samo u Pirotskom okrugu. Očekuje se oko 4,5 tone zrna po hektaru. Mora da se sačeka sa berbom zbog vlage koja je u klipu. Mi beremo, obično je berba u klipu, 95% površine u Pirotskom okrugu se bere u klipu, dok ova ostala 5% se bere u zrnu. Tako da mora da sačekaju da kukuruz samo otpusti vlagu. Trenutna vlaga je dosta velika, treba da se, znači 25% je za berbu u klipu i oko 15% za berbu u zrnu. Tako da mora ipak da se još sačeka, bez obzira što je ova godina požurila, imamo skoro dve nedelje, od 15 do 20 dana je ranije sazrevanje, ne samo u ratarskim kulturama, već u ostalim kulturama koje se gaje na području Pirotskog okruga, ali bez obzira na stanje klipa koji se vidi da je već u fazi voštane zrelosti i početak pune zrelosti, moramo da sačekamo ipak tamo negde kraj septembra.